Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. I kao što sam već najavila, meni se pridružio moj dragi kolega Miloš Stojković, teolog i vjerski analitičar. Dobro jutro, Miloše, dobro mi je došao. Pomaže Bog, dobro jutro, bolje te naše. Kako si? Evo, hvala Bogu, odlično, dobro, u akciji. U akciji. Tako. Ja sam rekla, pričat ćemo u nastavku emisije o tome ko i zašto baš u ovom trenutku želi da diskriminiše Srpsku pravoslavnu crkvu. Rekoh ja i vojsku u isto vreme. Dobro, Boris Tadić je uništio vojsku, tako da dok je bio ministar odbrane i uopšte taj žuti izdajnički režim, nije ni ovaj bolji, da se razumemo, dakle ništa, ali je činjenica da je vojska u velikoj meri u to vreme bila na neki način uništavana. I tri stuba su države, dakle porodica, vojska i crkva. Porodicu, vidite da stalno imamo reality programe, da stalno imamo, da ja ne mogu da verujem prosto i stalno to govorim, Tamara, da mi, preko milion ljudi dnevno, pazite, to je na dnevnom nivou, nismo mi nešto veliki, hvala Bogu, veliki smo po svojoj istoriji, veliki smo po svojim tradicijama, veliki smo po svojoj starini, ali eto, vlada bela kuga i daće Bog da nas bude više, ali da milion ljudi dnevno uđe samo na internet, dakle i na YouTube-u gleda Parove ili Farmu, to je za mene prosto neshvatljivo i ne možemo da kažemo da nas neko tera na to. Nikom od nas ne može da zabrani da promenimo kanal. To je, znači, kogod kaže na to smo naterani, apsolutno nije istina. Ko mene može da natera da ubijem nekog? Ne može. Znači, mogu da padnem, svi smo mi obični ljudi samo. Ali, mislim, to su neke stvari koje su zaista problematične i koje su goreće. Zato ja kažem, i kada bi imali 1000 evra mesečno platu, pitanje je da li bi se promenili kao ljudi. Suština napretka Srbije nije u tome da imamo, nije samo u tome, isključivo u tome, jeste, ali ne isključivo u tome da imamo samo investicije, fabrike i radna mesta. Mi kao ljudi sebe treba uporedo sa ekonomijom, uporedo sa obnovom države u svakom pogledu, mi moramo obnavljati i sebe kao ljude. Jer bez toga, znate šta je država bez bogoljubive vlasti? Grupa bandita. Je li naša država u ovom trenutku takva? Pa u nekim segmentima jeste. Sada ne kažem naša država je sveta, časna sveta Srbija. Ljudi koji je vode, ali da preciziramo. Ljudi koji je vode nisu ni sada sjajni, ali nisu, ne možemo da kažemo da su ni bivši bili sjajni. Dakle, ako govorimo o istinu, moramo tako da govorimo. Razumete da ni oni drugi nisu bili sjajni. Ja duboko verujem, nećemo sada o politici, već o crkvenim pitanjima, ja duboko verujem da je nama potrebno nešto novo, dakle da se iznjedri nova generacija političara, jer ne može neko ko je nekada grešio, pa sada kaže, ej, ja sam shvatio da sam pogrešio, pa sada bi to da ispravljam. Znači, kogod mrzi, mrzi, neću taj izraz da upotrebim, kogod nije za sadašnju vlast, koja ima ne jednu, nego 3 miliona grešaka. Znate, ja volim da kažem, a vidi alternativu u bivšem režimu, nema ništa od toga. Dakle, po čemu je to bivši režim bio bolji od sadašnjeg? Po čemu? Ni po čemu. Boris Tadić je podelio Srpsku pravoslavnu crkvu, namestio, isterao vladiku Artemija sa Kosova i Metohije. Dakle, pričat ćemo o dolje. Dakle, nije meni budućnost, ovaj režim ne valja i treba ga promeniti, ali ako govorimo protiv ovog režima, onda ne možemo i ne smemo da se pozivamo na onaj bivši režim koji je isto tako bio katastrofa za Srbiju. Dakle, nama treba nešto novo. Znate, ako treba da biram između postojećeg i bivšeg, ne biram ni jedan ni drugi, ako hoćete iskreno. Da, ima neko na telefonskoj vezi, Miloš, da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje. Pomaže Bog, dobro jutro. Bog ti dobro dao, junače, srpski Saša je kraj telefona.
Veliki pozdrav za tebe i za Tamaru i za celu Srbiju, mislim celu ovaj Srbiju koja razmišlja u jednom pravcu u kome razmišljamo mi, znači za ovaj slobodan deo naroda. Dragi moj Miloše, ja imam jednu stvar da ti poručim. Od 2000. godine sve vlade koje su bile pa na ovamo su bile marionetske vlade, odnosno izdajničke, i sada to kulminira. Sve ono što je Boris Tadić uradio, Aleksandar Vučić je samo nastavio i kao što vidimo sada se bližimo totalnom našem kraju. Ali ono, brate, ono što želimo, prosti, što, ako te ometam, ono što želim da, brat, svi prokomentarišemo, mi nemamo ni opoziciju, kakva, dakle, onu patriotsku. Pazite, ako vam je Boško Obradović, na primjer, patriotska opozicija, to je jedan najveći prevarant, ja to garantujem, najveći prevarant i ljudska protuva na političkoj sceni Srbije. To je čovjek koji je zloupotrebio manastir Hilandar, srpske svetinje, uzimao pare odatle da bi štampao publikacije, pa pare prisvojio za sebe. O čemu i postoje priznanice. Pa ja mu lično pomagao, ja sam jedan od ljudi koji su verovali u to, u taj patriotizam, na primjer Dveri, i mi smo njemu skupljali donacije širom sveta, znači brojali novac. Sav taj novac je prisvojio za sebe i za svoje potrebe. I sad pitanje je, znate tako, pitanje je, ali za Aleksandra Vučića možemo da kažemo ovakav, onakav, jeste, ali bar nije zloupotrebljavao pare iz crkve, znate. Dakle, nama i opozicija treba zdrava. Šta to znači, brate? Nadam se da ćeš se složiti. Da treba sebe da menjamo, da se iznjedri nešto novo u Srbiji. Razumete, jer nemoguće je da danas govorimo da smo za Svetog Savu, a sutra za Sašu Radulović. Onaj ko je za Svetosavsku Srbiju ne može da glasa za Sašu Radulovića ni na lokalnim izborima, ni na bilo kakvim izborima. Kako može jedan Svetosavac, na primjer iz Smedereva ili iz Beograda, da glasa za ljude koji su za Sašu Radulovića? Ljudi koji podržavaju Sašu Radulovića ne podržavaju porodičnu Srbiju, ne podržavaju pedere. Zna, oni se zalažu za da se muško i muško venča. Prema tome, tako je, Miloše, tako je, Miloše, ja u mnogim stvarima mogu da se složim sa vama, ali ne mogu da pričam o onim stvarima o kojima ne znam. Hvala vam što ste sada evo neke stvari spomenuli, ali ja o tome ne mogu da pričam jer to ne znam. Ja mogu jednu stvar da vam kažem, Miloše. Ja mogu da vam kažem da moje lično mišljenje je trenutno crkva na udaru i vojska na udaru su iz dva razloga i druge institucije će sada doći na udaru. Iz dva razloga. Crkva je na udaru zato što samo ime Kosovo i Metohija, Metohija znači crkveni posed. Crkveni posed. Kada govorite o crkvi, nemojte da me shvatite pogrešno. Naprimjer, Aleksandar Vulin je čovjek koji je na neki način, na neki način manje u veri, razumete? Ali verujte mi, evo ja vam se, mislim, glupo je kleti se, verujte mi da je više pomogao crkvu na Kosovu i Metohiji, da je obnovio konak u Svetim Arhangelima, da je prvi posle požara onog na Metohu, na Kakovu, kada je Metohilandara goreo, prvi došao tamo i pomogao. Znate, ako kažemo da je Šutanovac bio bolji ministar vojske, onda, razumete, bar je Vladimir Lazarević došao i držao predavanje koliko toliko srpski general iz Haga, dok je Šutanovac postavljao najveće srbomrzce moguće u ministarstvu odbrane na svim nivoima. Moj brat je izbačen sa Vojne akademije za vreme Dragana Šutanovca samo zato što je jednome profesoru kazao da je Kosovo Srbija i da ne može da govori to što govori nasred predavanja. Izbačen sa Vojne akademije. Eto toliko o Draganu Šutanovcu. To su činjenice, pa pazite. Slažem se, Miloše, ja kažem, ja sa vama slažem u mnogim nekim stvarima. Međutim, moram da vam kažem da je Aleksandar Vučić daleko najveći izdajnik. Evo sad ću da vam kažem i zašto. Ja ne negiram, samo vam kažem da perspektiva
Dakle, alternativa Aleksandru Vučiću ne treba da nam bude ni Šutanovac, ne treba da nam bude ni Saša Radulović, ni Boško Obradović, ni bilo ko. Tako je, tamo posla. Evo ja ću da vam kažem zbog čega imam ovu najnoviju tvrdnju. Aleksandar Vučić je sada, mislim, pokopao Srbiju do te mere da se sada već javno vidi da je on veliki izdajnik. Naime, on je javno rekao da će sav radno sposobni narod koji izađe iz ove zemlje da zameni migrantima i da će migranti da rasplode nove Srbe. Ja vas lepo pitam, šta će ti novi Srbi po naciji i po veri da budu? Sve se slažemo. Srbi neće biti. Da, sve se slažemo, Saša. Gospodine, brate Saša, slažemo se potpuno i ja kažem da ovaj režim ne da ima jednu grešku, nego 1001. 100.001, ali da meni kao pravoslavnom Srbinu, kao svetosavcu, kao nekome ko veruje u neke druge vrednosti, ne može da bude alternativa sadašnja opozicija, oličena u Šutanovcu, svaka čast Vuku Jeremiću, moram da kažem da njega i privatno poznajem i poštujem, ali ne može da bude opozicija oličena u Šutanovcu, Saši Raduloviću, Draganu Šutanovcu, pa i Đilasu tu i tamo, razumete, da ne može da bude ta opozicija, ne može da bude meni neko ko, ne može da bude Đorđe Vukadinović neko ko mi je primer pravoslavnog Srbina mi u svakom pogledu. Tako da Srbiji treba nešto novo, a da bi se iznjedrilo to novo, dakle, svako od nas ima svoje grehe, svoje vrline, svi smo mi ljudi, niti smo roboti, niti smo anđeli. Da bi se iznedrilo nešto novo, svako treba da počne od sebe, da promeni sebe. Da prvo poštuje porodicu kao sistem vrednosti, da se brat sa bratom ne svađa, da nam primer ne bude neki zmaj od šipova ili šta ja znam, nego da nam primer budu Vladika Nikolaj, Velimirović, Sveti Otac Justin Popović, časni naši ljudi, naši preci. Ako verujemo u takvu Srbiju, mi ćemo živjeti bolje i uspešnije. Ako promenimo ovu vlast da bi došli slični ili da bi došli koji bi možda isto postali servilni, jer jednom sluga, Boris Tadić je jednom bio sluga stranaca, pa je kazao do duše, nije hteo i moje granicu, nije hteo da ide do nekih granica, ali je bio sluga. Znači, jednom sluga, zauvek sluga. Nama treba neki novi Putin koji će reći, e, ne može sada ovako. A da li je jednom grešnik uvek grešnik, obzirom na to da znamo koliko je pokajanje važno? Pazite, pokajanje je važno, ali pokajanje je važno u smislu da promenimo, da spasemo dušu i zadobijemo večni život. Dobro. Večno carstvo. Nije pokajanje da ja sada opljačkam 10 firmi, i onda naravno da se pokajem, ali ja se pokajem zato što sam znam, svestan da sam učinio greh. Ali nije suština u tome da ja zato što sam se pokajao ponovo dobijem priliku da budem direktor. Znači, Boško Obradović kada bi se sada pokajao... Kada bi se pokajao, on bi mogao da se pokaje zarad svoje duše, zarad svog spasenja, jer upravo on propagira te vrednosti. Ali ne može on da bude neko, e, pokajao sam se, sad ću ponovo... da budem na političkoj sceni. Ne može. On može da se pokaje kao čovek, kao osoba, kao biće, može da se bavi, da se vrati u svoju biblioteku gde ga je zaposlio Velimir Ilić. Njega je Velimir Ilić, to je, ljudi ne znaju, taj isti Velimir Ilić koga sada pljuje i napada, zaposlio mu je i oca, i brata, i njega u biblioteci. Boško Obradović je napustio posao u biblioteci i postao radnik Dveri koje tada nisu bile ni u parlamentu. Bili su obično udruženje. Zamislite, vi napustite državnu službu, ako si patriota, zašto ne radiš od 7 do 3, 4 kao i svi naši roditelji, kao i sve naše majke? Čekajte, po čemu? Pa toliki broj aktivista širom Srbije, pa evo ja radim na poslu, zna se, pa onda se borim za Srbiju. Nije suština da budemo, da živimo od priče o srpstvu, nego da živimo za srpstvo i Srbiju. A to znači da radimo svoj ponje, profesor književnosti. Izvoli, gospodine, radi u biblioteci od 7 do 3, pa onda posveti svoje vreme za Srbiju i srpstvo. A nemoj da tražiš donacije da bi sebi dao platu i
da pričaš posle o Srbiji i srpstvu. Takvih patriota, takvih Srba nam je dosta. Takav je bio i Vuk Drašković, obilazio dijasporu, tražio pare, pa evo vidimo sada najveći srbomrzac i oni, Dana i kompanija. Takvi su bili mnogi, dosta je nama takvih ljudi. Nama trebaju ljudi koji će se pokazati na svom poslu, koji će se pokazati u svojoj struci i koji se neće odricati svoje struke, razumete, zarad politike. Čekajte da, ako, zašto, ja ću raditi svoj posao i voleću Srbiju, pomagaću Srbiju u vreme koje mi preostane, to je žrtva za Srbiju. Jasno, jasno. A nije žrtva za Srbiju da ja pričam o srpstvu i da za to budem plaćen, da mi se da plata. Pa takvi Srbi mogu da budu svaki čovek. Da. Imamo nekoj telefonski vezi pa ćemo nastaviti. Dobro jutro, dobar dan. Pomaže Bog, braće Srbi, Bog pomogao. I sestra Srpkinja. Bog pomogao. Mnogo vas volim, zaista. Malte ne jedino vas i gledam. Sve emisije gledam i samo slovenski. Kad god mogu Tamaru od 10 do 12, zavisnosti koje su teme, neke manje, neke više, ali gledam. Razotkrivanje i tako dalje, i tako dalje. Dobro. A apropo ove priče. Ja sam neko ko je prvo rođen na Kosovu, koji nikad ja nije obišao mesto gde sam rođena, jer je moj pokojni otac radio u tom mestu nekih 4-5 godina i u ono vreme, to je bilo, znači ja sam rođena 1.5.59. do 62. treće je radio u rudniku i zbog šiptara je znao, ako mi verujete, nemate razloga da mi ne verujete, on je šiptarski jezik znao malte ne isto kao i srpski, znači mogu da prevodi šiptarski dnevnik i tako dalje. To je dobro. A naučio ga iz straha jer radi u rudniku i ceo dan milutin, milutin. Sad oni mogu na šiptarskom da pričaju da je on dobar čovek, da je lep dečko, da je ne znam šta, ali on ne zna šta oni pričaju. I to prva stvar. Druga stvar što se srstva tiče i crkve i tako dalje. Znači ja sam neko ko, ja sam učena u mojoj kući, slavila se slava i Bogu hvali, dan danas se slavi na neki najnormalniji način, znači nije slava... Samo sestro, da požurimo malo, da damo priliku i drugima, molim vas. Molim? Da malo požurimo se. Da, ali poenta priče je sledeća. Pošto sam 83. izgubila rođenu sestru sa 23 godine. I kada sam god postila, pošto je godinama već postim, znači ove velike postoje pod obavezno i tako dalje, uvek, ja i krijem kad postim, nešto krijem da bih krila, već zašto mora sad svako da zna. Ali kad doručkujem u firmi, a što ti nećeš, pogotovo zajedno, a što ti nećeš, preko ja postim, ja, ma daj, šta postiš, mislim, zlo izlazi iz usta, ne ulazi usta i tako dalje, ja kažem, mislim, ne volim da se svađam normalno. Hvala vam puno da uključimo. Ali hoću drugu stvar da vam kažem. Dobro, molim vas. Imate pitanje, Gorice? Imam pitanje. Kažite konkretno. Odgovorite mi na sledeće, znači, moja majka, pre nego što mi je sestra, otišla na onaj svet. Sanjala je svoju majku. Znači ja sam rođena 1.5.59. A moja sestra je rođena 4. jula 60. Kada moja sestra trebala da premine, moja majka je sanjala svoju majku, a moja baba je umrla godinu dana posle, to je pardon, posle mojeg rođenja. Odgovorit ćemo. Znači ona nema pojma da će moja sestra će da se radi uopšte. Dobro, molim vas, razumeli smo pitanje, oprostite zaista, ali vreme dolazi naša koleginica Drina u jednom delu emisije. Odgovorit ćemo, shvatio sam suštinu pitanja. Ono što je važno, a čemu treba posvetiti narednih 15 minuta emisije, jeste. Dakle, u našim medijima i štampanim i ovim elektronskim i na internetu, svuda se ovih dana govori o tome kako su sveštenici narkodileri, kako su trgovci drogom, ovakvi, onakvi, alkoholičari, šta ja već znam. Šta je istina, Miloš?
Ne, pazite, suština je jedna. Ja sam sa tom namerom ovdje došao, smatrao sam da je to moja ljudska i hrišćanska obaveza i posebno obaveza kao teologa koji je položio zakletvu da svedoči istinu, dakle Hristovu. Važno je da znamo da je crkva živi organizam. Dakle, svaki sveštenik je jedan od nas. To što on nosi mantiju, to ne znači da je on niti bolji, niti gori čovjek od bilo koga od nas, draga Tamara. Znači, niti je sveštenik robot, niti je anđeo. Uh-huh. I on ima sve potrebe kao i mi i sveštenik ima navike kao i svi ljudi. Dakle, on je samo čovjek koji se naravno zavetovao na službu Bogu. Ali to što se zavetovao na službu Bogu nije mu oduzelo onu osobinu da je čovjek. Uh-huh. Znate, prema tome, ne trebamo mi kroz jedan, dva ili tri primjera, evo tri primjera se navode sada u posljednje vrijeme. Ne trebamo kroz ta tri primjera gledati čitavu crkvu kao živi organizam, niti sa druge strane gubiti vjeru u Boga. Jer naša vjera u Boga nije sveštenik. Mi vjerujemo u Hrista, raspetoga za nas. Mi vjerujemo u Hristovu istinu. Dakle, da li će Srpska pravoslavna crkva ima nekoliko hiljada sveštenika. Dakle, nije nekoliko hiljada sveštenika prodavalo drogu. Ali ja hoću da se ogradim od tih situacija zato što treba da sačekamo sud. Tako je. Da vidimo šta će sud da utvrdi. Ako se utvrdi da su ti sveštenici zaista to radili, apsolutno ih treba kazniti svim svetovnim zakonima kao i sve druge građane. Ali nemojmo da prejudiciramo stvari, da generalizujemo sa jedne strane da je čitava crkva to što su zašto su optužena ta trojica, a sa druge strane sačekajmo da vidimo šta je u pitanju. Uh-huh. Dakle, to je suština. Još nismo ni sačekali da vidimo šta je odma anonimna komšinica izjavila, sveštenikova žena išla po kafanama, znate. Uh-huh. A suština je u tome, i anonimna komšnica, anonimni rođak, mesna, znate, to su sve spinovanja medijska da bi se u što većem tiražu prodale novine. I te novine koje to rade, to je zaista sraman čin. Ja ne opravdavam takve postupke. Dobro. Ako su istiniti, apsolutno smo prvi za to da ti sveštenici odgovaraju pred zakonom države, a i u crkvi postoje. Uh-huh. Dakle, postoji crkveni sud, postoje crkveni organi koji će, dakle, tu je više mogućnosti. Mogu da budu lišeni svešteničkog čina, mogu da budu, da im bude zabranjeno činodejstvo, dakle, da služe, uh-huh. mogu da budu premešteni u neke druge parohije. Uh-huh. Dakle, hiljade tih, to jest više tih mehanizama postoji. Ali nemojmo mi unapred da budemo sudije. Drugo što je vrlo važno, nalazimo se u vaskršnjem postu. Dakle, treba da se setimo rečenice. Zašto vidiš trn u oku brata svoga, a u svome deblo ne vidiš? Uh-huh. Dakle, sveštenik taj ako je pao u iskušenje, možda je, znate, ima mnogo siromašnih paroh, ja ne branim to što je to zašto ih optužuju, da se Dobro. Razumemo. Ali imate mnogo siromašnih parohija, možda je pao u iskušenje, to je neopravdano, mislim, nikako, to nema opravdanja. Uh-huh. Ali možda je, nemojte da sudimo tako. Pogotovo ne da sudimo o čitavoj crkvi. Znate koliko časnih sveštenika ima? Pa setimo se, evo ja ću vam dati primjer oca Slobodana Đorića. 1989. godište služi u Prizrenu sam sa svojom suprugom Vidosavom i dvoje dece. Jedini Srbi tamo oko crkve. Pa otac Trajko koji živi u Uroševcu, jedina srpska duša. Znate koliko ima časnih sveštenika, pa evo u toj Kruševačkoj eparhiji odakle ovaj Mitrovi sveštenik, znate koliko ima časnih i pravih sveštenika, čije su ćerke i sinovi čak i monasi, dakle posvećeni crkvi. Šta to znači? Da je, kažem, crkva živi organizam. Pa evo Tamara, i među kolegama novinarima ima svakakvih.
Ima svakakvih. I među lekarima ima svakakvih. Jeste. Ono što je važno da razumemo, i to je moja poruka, zamolio bih da eto, ljudi to razumeju, da crkva nisu ta tri sveštenika. Dobro, ali neko želi to da predstavi tako. Pa to neko želi to da, to je očigledno iz ovih ili onih razloga, sada ću vam objasniti i kako. Ali ono što je bitno, molim vas, braće i sestre, naši dragi gledaoci, da crkvu ne gledate kroz ta tri primjera. Da crkvu gledate kroz raspetoga Hrista. Da crkvu gledate kroz ono što Bog propoveda. I da znate da sveštenik, da ima i onih koji pogreše, ali oni nisu većina. Oni ne mogu da pokolebaju na bilo koji način ni moju veru, ni vašu veru. Veru u Boga, u svetosavlje, niko ne smije, ni jedan sveštenik, ni jedan vladika, šta god da bude, i on je samo čovjek, ne smije da pokoleba. Zato je meni krivo što se tako spinuju. Razumete, hajde da, mi smo novinari na neki način, kolege, hajde da se setimo koliko je lažnih napada, ja ne kažem da su ovo lažni napadi, čekamo da se utvrdi, ako je istina, najstrože kazne. Dobro. I naravno da se ne ugledamo na takve primere, nego na svetle primere kojih u crkvi ima na hiljade. A sa druge strane, setimo se koliko je lažnih napada bilo na račun Srpske pravoslavne crkve, na račun srpskih vladika pogotovo. I to gde? Setimo se onoga idiota Vukašina Obradovića, koji nikada, novinara, koji nikada ni jedan tekst nije napisao novinarski. Nikada. Novine Vranjske tamo lokalne vodio, dolazi u Vranjsku eparhiju, ti početkom 2000-ih, dolazi u Vranjsku eparhiju prvi sekretar američke ambasade. To je Wikileaks objavio, ja ne pričam na pamet. Ove podatke o kojima ja govorim, objavila je javno Soros fondacija koga finansira u Srbiji i zašto, a onaj koga finansira Soros sigurno nije prijatelj ni crkve ni Srbije. S jedne strane. A sa druge strane, Wikileaks je objavio te podatke. Dakle, dolazi prvi sekretar američke ambasade u eparhiju u Vranje, u novine Vranjske, i tu se iskonstruisala lažna afera protiv vladike Pahomija. I dokazano je posle da to apsolutno nije istina. Ja sam vladiku Pahomija tada su optužila četiri dečaka. Od četiri dečaka sa trojicom sam bio u to vreme i u srednjoj školi i na fakultetu. Dobro. Dakle, studirali smo. To su bili ljudi deo nas. Njima je episkop Pahomij obezbedio i stipendije, obezbedio, njihovi roditelji su se kleli u Pahomija. I oni, na kraju, znate, Vukašin Obradović je obrlatio te mladiće za pare koje su došle iz američke ambasade i Soros fondacije i, moram da kažem, iz albanskog lobija. I za te pare su oni optužili, znači uzeli su pare, kratko i jasno, i optužili vladiku Pahomija sramno za ono sa čim nema veze čovjek. Kogod poznaje episkopa Pahomija, to je izuzetan domaćin, izuzetan episkop. Pa pazite, a sad me pitaju zašto albanski lobi. Pa neće valjda i on uz Musliju da brani tamo Srbe u Bujanovcu i Preševu. Jer ako uzmemo samo paradigmu koje vladike su napadane, shvatit ćemo da su napadane samo vladike u rubnim područjima gdje je srpsko nacionalno biće ugroženo. Jasne. Dakle, Vranjska eparhija, tu je Bujanovac i Preševo, gdje bez jake i uticajne crkve nema Srba, nema srpskog življa. Mogu Albanci da kupuju, da parama rade šta god hoće. Dok je crkva snažna, ljudi se oko crkve okupljaju, ne mogu da očiste srpsko biće odatle, pravoslavno. Srbiju, znate koliko ima Srba u Preševu? Nekoliko stotina. Ko ih brani? Niti imaju predsjednika opštine, niti imaju odbornika, nemaju ništa. Jedino imaju crkvu. I naravno da je nekima u interesu, a znamo svi koji su srpski neprijatelji, naravno da se uvek nađe neka Nataša Kandić, neka Sonja Biserko i na lokalnom nivou i napravi aferu, razumete? Ali vidite, gde je sada Vukašin Obradović? Nigde. On je kao nagradu dobio da postane predsjednik NUNS-a. Postao je predsjednik NUNS-a. Vidite, danas ga nema nigde.
Danas ga nema nigde, jer to su niti ovih mladića koji su tužili episkopa. Dobro, ali oni su uspjeli u svojoj nameri, nažalost. Pa uspjeli su u svojoj nameri da nanesu štetu. Da, ali naša je moralna obveza da govorimo ljudima šta je prava istina. Znate, jer evo gdje su sad ti mladići? Nigde. Jer ljudi, takvi ljudi koji se prodaju, oni su kao krpe, znate, izbrišete taj od koga si uzeo novac, čim završiš posao, odmah te, oni te izbrišu i više ničemu ne služiš. Ne služiš ni crkvi, ni Bogu, ni narodu, a ni tim špijunima koji to rade, tim ljudima koji su za to zaduženi. To je jedna stvar. Druga stvar, imali smo aferu protiv vladike Vasilija Kačamede. Zašto niko ne kaže, mene to boli? Ja ne branim sada Kačavendu u ovom ili onom smislu. Zašto niko ne kaže da su ti snimci na YouTube-u potpuno namešteni? Kako namešteni? Namešteni ste. Pa sad ja mogu vama da namestim da ste bili, spavali, s kim god hoćete. Hvala Bogu. Zašto ti snimci, zašto niko ne kaže da su svi ti snimci veštačeni? Svi su snimci veštačeni. Zašto niko ne kaže da je vladika Kačavenda niz sudskih presuda dobio u svoju korist u odnosu na to? To niko ne objavljuje. Ali su svi objavili kako je ovakav, onakav, razumete, kako ima vile, a te vile nisu njegove, nego su vlasništvo crkve. Evo, više nije Kačavenda vladika Zvorničko-Tuzlanski, sad je neko novi. Kačavenda nije sa sobom poneo, razumete, šta je suština? Suština je da u Zvorničko-Tuzlanskoj eparhiji, to je eparhija gdje pripada, ne zaboravite, i Srebrenica. Dakle, Kačavenda je bio kriv zato što je gdje god postoji džamija gradio bar tri puta veću crkvu. I ko ode u tu eparhiju, vidjet ćete da tu ima, to su velelepni hramovi srpski. Velelepne pravoslavne crkve. Dakle, na stotine ih ima. Ako je džamija jedan metar, crkva nam je tri. E, neka je, jer to nekom smeta. Ja sam na to ponosan, izvinite, kao pravoslavni Srbi. Ne vređam ja muslimane, daleko bilo. Svak neka imaju i oni, ali mi je drago i ponosan sam kad imamo veću crkvu nego džamiju. Apsolutno, mi smo Srbi Svetog kneza Lazara, šta je problem? Dobro, ali nekom je to i to zasmetalo. Ali neko, i pazite, i evo, pa to, pa Filaret u Mileševi, opet desut, Mileševa nije imala ništa ljudi. Dakle, bez konaka, nijedna crkva u tom kraju, neobnovljeni manastir, tako oslabljena crkva, niko se ne buni, nema uticaj. Ali čim se pokrene izdavaštvo, čim se pokrenu akademije, čim se pokrenu u takvim područjima, odmah neko kaže, slušaj, ovaj je mnogo nacionalni, moramo ga skinuti. Znate, to je, pa evo vam Artemije, četvrti, evo to su četiri vladike. Na Kosovo i Metohiji, da vladika Artemije nije sklonjen, ne bi bilo, ja vam odgovorno tvrdim, Briselskog sporazuma. Jer bez crkve, oko koga se okupljaju ljudi na Kosovo i Metohiji? Najviše oko crkve. Monasi vladike Artemija su sačuvali narod dole, tih 130.000 ljudi što imamo, to treba da zahvalimo eparhiji Raško-Prizrenskoj u to vreme, jer su monasi vladike Artemija, draga Tamara, klečali, dakle, pred ljudima da ih pregaze ako krenu da napuste Kosovo i Metohiju. Ne zaboravimo to. I tako su u velikoj meri odbranili dole Srbe. 2010. godine hteo je Džozef Bajden da dođe u manastir Dečane. Vladika Artemije je to zabranio. I istog momenta je stigao dekret tadašnjem predsjedniku Tadiću da Artemija treba skloniti sa Kosova. I to je jedina istina zašto je vladika Artemije sklonjen sa Kosova. 2010. on je optužen da je pokrao 300.000 eura. Evo 2018. jer tako? Gde je presuda? Nema je. 8 godina, pazite, treba nekome da otkrije gde je 300, pa čekajte, ozbiljni ljudi, 300.000 eura se otkrije, a neka bude i godinu dana, neka bude i dve. Ali 8 godina. Znaše, ostalo nam još malo vremena da bismo... Naravno, ne, samo hoću... Ajmo da zaokružimo priču. Da zaokružimo priču. To je suština. Dakle, svi ovi napadi na naše vladike ovih dana, ovih meseci, godina, su
apsolutno neosnovani. Evo, ne zaboravite, moram da to pomenem, oduzet ću minut i onoga lažnoga đakona Bojana Jovanovića, koji dolazi i na Happy, i na Prvu televiziju, razumete? To je čovjek koji je potpuni lažljivac i potpuni špijun. Pazite, on je, ako je istina, uzmimo da je istina da ga je maltretirao vladika Kačavenda. Neka je. Ti ako si, on je monah, dakle dao je monaški zavet, zakleo se Bogu, nije se zakleo nijednom čovjeku, Bogu se zakleo. Srpska pravoslavna crkva ima 50 vladika. Nije moguće da nijedan od 50 nije ispravan. Ako te maltretira ovaj vladika, ti odi kod drugog. Ko je njemu branio da ode u drugu, treću, četvrtu eparhiju? A on je bacio mantiju, molim vas, bacio svoju mantiju, svoj zavet, oženio se, dakle, jasno, razumete, jasno. I da ne kažem šta još, i kad je ponestalo parica, što bi srpski narod rekao šuškica, otišao je, setio se odjednom da optuži, otišao u predsjedništvo Srbije, otišao u ambasadama i kako, i sad on nosi mantiju i predstavlja se lažno kao đakon, on uopšte nije đakon, on se mantije odrekao. I sada, znate, po potrebi dođe kod one Tanje Vojtehovski ili šta ja znam i tamo pljuju najstra... Ja pitam tu gospođu koleginicu da li je ona krštena, pa ima pravo da govori o kojoj parohiji ona pripada i dovodi te takve da pljuju crkvu. Znači, mnogi, šta je zaključak? Da mnogo novinara, mnogo ovih tih i štampanih i elektronskih medija imaju te ljude, novinare, koji direktno žele da nepravedno diskredituju crkvu. Umjesto da kažu crkva je živi organizam, pa vi i u Grčkoj, i u Bugarskoj, i u Vatikanu, koliko ljudi imate da se pogreši. Ali jedan, drugi, treći, peti ili deseti primjer nije crkva u celini, to je ta rečenica. I ja apelujem na ljude da mi čuvamo veru u Boga, da branimo našu crkvu, razumete? A to što se desilo treba da se kazni, ali ne sme to da pokoleba veru u Boga nikome od nas, ni vama Tamara, ni meni, niti bilo kom našem gledaocu i članu Srpske pravoslavne crkve, građaninu naše drage Srbije. Hvala Miloše na izdvojenom vremenu i na odličnim porukama. Eto, zaista. Hvala vama. Razjasnili smo neke veoma važne stvari. To je suština. Jest. Kratak promo sledi, a onda će mi se pridružiti koleginica Drina Pešić. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. U društvu živih pesnika jedna je žena koja piše ženu. Pesničko i zaljubljeno srce Marije Nightheffer Popov naučit će vas o mudrosti, ljubavi i života. I vi, muškarci, konačno ćete spoznati našu suštinu, suštinu žene. Knjigu poezije Ja pišem ženu Marije Nightheffer Popov možete naručiti putem sajta Amazon. Promocija knjige 23. marta u 17:30 na FEFA univerzitetu, Bulevar Zorana Đinđića 44. Da, poštovani gledalci, na moje veliko zadovoljstvo meni se pridružila Drina Pešić, balerina, novinar i autor emisije Portret Plus, voditelj naše nedelje, ali ovoga puta ulozi balerina. Jeste. Dobro jutro, dobro mi došlo. Pa dobro već, dobar dan. Da, može i tako. Kako si, Drina? Pa evo, dobro. Napolju, evo, odmah servisne informacije, sad je okej, brzo sam stigla, bila sam u Narodnom pozorištu, imala sam obaveze i evo, došla baš brzo do naše televizije. Vredna si ovih dana, vidim da si onako medijski pokrila otprilike sve što treba, ali po
povod je zaista odličan, najavljujemo jedan divan događaj za nedelju, ili tako? Pa jeste, ja se uvek trudim nekako da promovišem igru na razne načine, a i da angažujem balerinice sa kojima radim, koje su stvarno balerinice zato što imaju samo od 3 do 7 godina i kažem, one mnogo vole da nastupaju, tako da ih ja angažujem u smislu da idemo i na televizije, da učestvujemo na raznim događajima, pa tako upravo je jedan od tih događaja u nedelju 25. Spring to Life je naziv festivala. Mislim, smejem se zbog toga što svi znamo i nekako kukamo i želimo to proleće. Jeste, proleće, tako da nadamo se da će možda malo lepše vreme biti u nedelju. Mi bi trebali da nastupimo ispred tržnog centra Ušće zapravo gde se taj festival održava, ako ne, sigurna sam da ćemo biti unutra. Ali pošto taj festival promoviše sve ono što je vezano za zdrav život, tako je i igra, da tako kažem, neodvojiva od tog zdravog života. Ja uvek nekako, mislim, i sama znaš, pošto vidim i znam da ti taj zdrav život voliš, ne znam da li još uvek vežbaš, ali nekako što se tiče... Znači, ne, jao. Dobro, ne stižeš, ali bit će. Mnogo radi. Dobro, ali ja nekako uvek kažem da džaba vam ta zdrava hrana ako morate da radite i da vežbate. Naravno, zbog svih tih obaveza ne mogu svi ljudi svakodnevno. Meni je to profesija, pa moram svakodnevno, ali ko ne može, makar 2 puta nedeljno. Ja uvek nekako, upravo malo ćemo da pričamo, odnosno ja ću malo da dam jedan uvod 25. u 17 sati, da, to nisam, ne znam da li sam rekla, da malo pričam i da im pokažem ljudima koji budu došli da te neke vežbe, mi kad kažemo balet, svi se nekako, jo, pa to ne može. Balet naravno ne može, mislim, naravno ne može svako da bude baletski igrač, balerina, ko što ne može da bude ni voditelj TV lice, ali te neke vežbice koje mi radimo da bi pripremili svoje telo za druge te vežbe i da bi tek došli do tih proba za te predstave i da bi izašli na scenu su osnovne vežbe koje zaista svako može da radi na jako malo prostora da bi zagreo svoje telo, da bi formirao neke mišiće. Tako da ćemo mi malo da vam pokažemo, znači tog 25. kako se to zagrejavaju mišići, kako mi to vežbamo. To će balerinice pokazivati? Naravno, pa uvek ja moram da budem ili iza kamere ili tu negde u nekom čošku. Koordinator. Pa moram, mnogo su male, rekla sam evo 3 do 7 godina, ne mogu ona još sve da tako kažem da popamte, tako da ja sam uvek tu da im pokazujem i vežbice i koreografije. Nekad se vidim, nekad se ne vidim, kad ne moram da se vidim. Tako da ćemo, eto, kažem, malo vežbati, ali ćemo igrati, naravno, nekoliko numera sam ja izdvojila na popularnu dečiju i zabavnu muziku da vam pokažemo. Mislim, džaba vi vežbate ako ne izlazite na scenu i nemate te neke nastupe, ali ću vam isto tako i pokazati kako kad radite sa tom malom decom, vi koristite zapravo te vežbice kao deo koreografije, jer opet ja ne mogu nešto tu mnogo, kako da kažem, da koristim neke baš teške pokrete iz baletske pokrete. One koje inače koristiš. Jeste, da, zato što su, kažem, one mnogo, mnogo male, ali, kažem, to su to, vidjet ćete kako, recimo, tih nekih vežbica, možete napraviti i dobru koreografiju, zanimljivu koreografiju kada radite sa tako malom decom. Koliko će trajati čitav događaj, obzirom na to da u 17 sad počinje? Jeste, pa mi imamo nekih 30-ak minuta, toliko imamo na raspolaganju, tako da, eto, od 17 do nekih 17.30 mi smo na programu festivala Spring to Life, znači 25. nedelja u 17 sati ispred tržnog centra u Ušće. Nadamo se da će nam biti lepše vreme, koliko sam ja gledala prognozu, gledam ovih dana. Pa ne znam, hoće li sneg stići da se istopi? Pa dobro, ali makar samo da ne pada i da nam bude sunce. Eto, ništa više. Kako je generalno interesovanje za manifestacije ovog tipa? Mislim, jeste interesovanje, pogotovo tu najviše dolaze naravno roditelji koji zapravo i nekako decu, da tako kažem, i angažuju i vode ih na balet, ritmičku gimnastiku i tako, pevanje i tako dalje, da bi upravo deca imala neke nastupe. A vi kada idete na takvu vrstu tih aktivnosti, onda nekako morate i da imate te nastupe. Tako da je to dobro, kako bih rekla, mislim, dobro je za tu decu da oni već kao tako mali spoznaju šta znači biti na televiziji, odnosno u studiju, snimati neku emisiju, biti na nekom događaju, biti na sceni. Mislim, to nemaju priliku, nažalost, nekada neki ljudi nikada. Da, da, da. Tako da oni
oni već kao tako mali, eto, upoznaju to, pa kažem, to će možda za nešto značiti u životu, sigurna sam. Eto, makar može da bude kao jedno lepa uspomena, jeli, ovaj, sećanje. A ko zna, jeli, kakvi su njihovi putevi i čime će se baviti jednog dana. Naravno, ne mogu sva ta deca da se bave baletom, ali u svakom slučaju ja uvek ističem da je jako korisno. Šta kaže neka tvoja iskustva, iskustva tvojih kolega, obzirom na to da kada kažemo balerina, pa sve devojčice, pa i roditelji male dece obično bi voleli, eto, da im ćerka postane balerina. To je sinonim zaista za nešto mnogo lepo. Koliko zapravo od te dece koje roditelji, jer deca od 3-5 godina ne mogu same da se opredele da li će poći na balet ili ne, koliko na kraju zaista bude u tom nekom pravcu, koliko zaista njih zapravo razvije život u tom duhu? Pa iskreno ti kažem, Tamara, ne znam tačno, zato što ja... Na tvoje još nisu porasli. Zato što su one još male, ja radim recimo nekih 3-4 godine sa njima. Te već, da tako kažem, malo starije devojčice imaju 7 godina, znači to su mi najstarije devojčice u grupi, tako da još ima vremena, još ima vremena. Da li će se one, mislimo su u jednom momentu morati, mislim, u svakom slučaju da se rastanemo, ali one se tek upisuju, to nikad ne znam, da li kad su, ja mislim, četvrti razred osnovne. Jeste, četvrti razred osnovne, onda se upisuju u prvi razred baletske škole. Mm-hmm. Tako da li će one se opredeliti za to? Dobro, ovo je odlična priprema. Pa dobro, jeste. Da vide dolazi to ili ne. Jeste, naravno, da se već vidi taj neki talenat. Naravno, ja već roditeljima, čija su deca stvarno jako, jako talentovana, već im ukazujem na to i kažem da bi njihove dete bilo bi lepo da krene u baletsku školu, pogotovo ako to se devojčica, nažalost, nemam dečaka, interesuje za to i onako je baš dete sposobno, kako bih rekla. Mislim, šteta ne iskoristiti taj talent. Da, još jednom, evo za sam kraj da nam pomenemo, nedelja, 17:00, tržni centar Ušće. Svi koji žele da dođu i dovedu dečicu, ali tako? Da, mogu da dovedu, naravno, dečicu. Možemo zajedno da vežbamo, zajedno da igramo, zašto da ne. Znači, evo, još jednom, 25. martu, 17 sati, ispred tržnog centra Ušće i festival Spring to Life. Hvala, Drina, na izdvojenom vremenu. Hvala te. Poštovani gledalci, ja imam jedno obaveštenje za danas, za 23. mart. Promocija knjige o kojoj sam govorila u svakoj prethodnoj emisiji pod nazivom Ja pišem ženu je večeras u 17.30 na FEFA univerzitetu. Autorka ove knjige bit će moja draga gošća već u ponedeljak, tako da ćete čuti kako je bilo na promociji i videti ekskluzivne snimke sa ove promocije. Ali ukoliko ne stignete da danas posjetite FEFA univerzitet, svakako broj telefona na koji možete poručiti ovu knjigu je 063-522-735. Eto, jedna dobra preporuka za sam kraj radne nedelje, ali i za sam kraj naše emisije. Ja vas pozdravljam, želim vam da lepo provedete današnji dan, naravno i vikend također. Mi se ponovo vidimo u ponedeljak sa početkom u 10:00, pijemo još jednu jutarnju kafu, kao što su mnogi prozvali najbolje jutarnje kafe u državi. Hvala vam na pažnji, doviđenja.